Možda, vidimo da to. Pa možemo onda stisnuti rukama i to. Pa da, malo. Tu da se ne konta. Pa ne znam, nije još po kosi to je. Imaš na glavi. On mi stavio na glavu. Da, da, u djecu. Ode. Evo me. Ode. Šta si pričao gluposti? Aha, svaka čast. Ja završilo u kosi. Šišanje. Obistinilo se. A, pur dredovi. A daj, smuci s rukom, jebote, neće ti nije. Rekao je on, Saša, da treba podvlašiti lako vodu. Aj, aj, nemoj onda, molim. Dobro da je smeće ovaj... Imaj Branko video. Kvaliteta. Imaj, maj stoji. Nema nigdje, sam tu, pa nemoj svi ćemo lajkat, ajde. Može. Svi ćemo lajkat. Pa, tvrd. Armiran. Evo, opet kos. Ta ću danas to. Eee, recimo, recimo. Čuje, sad si mi rekla. A dobro ću govoriti. Pa imaš dredove, onak, štak imaš purpijenom. Štak si još čvršći. To treba, ja mislim, prirodne dredove. Branko, tap sa povodno, tapira. Branko, bi tapira dredove sa purpijenom. Pa nisi ti na ono. Samo što ja nemam rukave.